Vidi pandu. Gazi. Haydi gazi ga. Еботе, бати, где-то бати. Ку-ку. Что говоришь, изгазил? Изадите. Сви. Šta ima ovdje? Ujebote, duvate. Šta duvate vi? Jeste normalni? Ajde gore ruke. Širi noge. Ajde, kres, vićemo. Ajde, derite se. Beremo jabuke, beremo koprive, višnje, paradajzi. Beremo. Šta imaš ti? Šta imaš? Šta ti je ovo, bre? Kuku. Sram da ti uđe, da ti ne izađe. Ti šta imaš? Ti imaš masnaju. Jesi pio? Nisam. Duni, bre. Ajde, šta si pio? Duni, bre, odmah, ajde. Jače. Ujebote, a si se u crcu, čekaj, kako piješ, sunce mu jebem, ode dozvola. O, ti nemaš ništa, ti si mutav, ajde, nema ništa da pričaš, čuj tu, ajde. O, original China, a? China? Pa i mi ćemo da hapsimo. Hops.